komanda se još pre 2 dana povukla iz Valjeva. Kažu, Ugari samo što nisu. Mi smo smešteni ovde. Tessék, gyerekek, mindenkinek egy szelet. Ne podcenjujte srpskog vojnika, poručniče. Kako ga mogu podcjenjivati kad su nas na ceru isprašili kao malu djecu? Jaka. Spremili smo vam postelju. Ni kralj Petar neće noćas lepše spavati. Vi ti nju, šta ti mešaš kralja Petra? Pa čekalo se bre da vikne bilo ko, prolomi se suvoborom. Ura! Akad egy kis kenyér. Nektek tettem félre. Nem kenyérre vagyunk mi éhesek, Katunéni. A mieinkre éhezünk, szomjazunk. Isovjateni! Luda babo rekao da mi ne dovodiš neprijatelje u kuću! Ajde, nemoj tako da se dereš. Skupiše se sve. Mora da njoj fali nešto u toj njenoj tintori. Gde si to uzajmio pa na piće trošiš? Još onako pijan laješ. Nikad ovo neće biti Ugarska. A i na Bečkom dvoru to znaju, no rat je. Marajte! Stari, smirite se! Ja sam otvorio! Car Franc Jozef je danas preminuo. Ti si danas palila ikonu svetog arhangela Mihajla Duševadnika. Eto!